Krena, možete dole da pišete šta hoćete i to me zavole. Zamisli, obukla šort, dupe joj se vidi, ajde. Pa neki joj se vidi dupe, pa šta ako se vidi dupe, i meni se videlo dupe kad sam bila mlada. Pozdrav lepe moje, dobrodošle. Ovo je video o tome, ali imam ovdje publiku muža, ali ne volim da se snimam kad je on tu, zato što me on onda sabotira. I onda on dobacuje i to njemu je sve glupo što ja pričam. Tema ovog videa je kako zadržati mladalački duh i lepu kožu. Mene kogod upozna, imam 48 godina, lepo imam kožu, nemam bore, mladalačkog sam duha. Negde recept za lepu kožu i za taj mladalački, još da se mršava, da bi meni bio kraj. Dobro, nemoj da dobacuješ. Moje neko mišljenje kako zadržati mladalački duh, sve sad vi koji ste mlade, sad ste mlade, ali treba to sve da zadržite za neko vreme kasnije, a nećete ga sigurno zadržati ukoliko ste neraspoložene. Znači, morate negde da naučite da stvarno budete raspoložene šta god da vam se desi. Kakve god, mi svi kroz život doživljavamo razne neke trenutke, i loše i dobri, prolazimo kroz svašta, ali negde kolosek vaš ovako treba da bude, da prosto u svakom danu proživite to nešto što se događa, što je normalno, ali da imate izduvne ventile, prijatelje, da se smete uprkos, a ne da kažete nije mi do smejanja, imam problem. Ne, smejaću se iako imam problem, zato što je kratak život i zato što će taj problem i doći i proći, a vi ćete zaboraviti kako je smejati se. Zaboravit ćete kako je lepo družiti se s prijateljima, zaboravit ćete mnoge stvari, jer problemi se nekad samo nižu, prosto to je život. Nekad nemate para, pa taman to prođe, onda vas deca iznerviraju, pa taman to prođe, pa vam se razbole roditelji, pa taman to prođe, pa opet nemate para, pa sve tako u krug, pa ste nesrećni na poslu. Zato to je život, tako treba to da shvatite i uprko svemu tome treba da se smejete, da imate dobro i veselo društvo. Nije lako, negde to možda, ja negde mislim da mora tako da se čovek i rodi, ali može i da se nauči, zaista može da se nauči, i onda nećete imati te ožiljke na licu, što ja kažem, koje govore o svakom vašem problemu u životu. Ja često imam mnoge probleme i ne govorim, čak, na primjer, imam prijateljice, imam koleginice na poslu, nekad se izjedam, to je kratko, ali često i ne govorim o tim nekim problemima, dođem raspoložena i na meni se uopšte ne vidi kakve me muke muče, a često me mnoge, mnoge muke muče, što je sasvim normalno. To je negde taj prvi faktor koji je mnogo bitan kako bi održali zdrav duh, mladalački duh i lepu kožu. Sljedeće jeste dobra muzika. Ja znam da mnogi od vas možda ni ne vole muziku, ali ja to prosto ne mogu da shvatim da neko ne voli muziku. Dobra muzika je stvarno lek za sve. Meni se događa zaista da kada pustim neke pesme koje ja volim, da mi kreće od malog prsta, oni trnci, onako, kao da kroz žile mi prolaze ti taktovi i dolaze do lica, da mi se prave, ne znam, nešto, regeneracija neka. To je stvarno super lek. Ja to najčešće slušam do daske i kažu, omatorili ste kada prestanete da slušate muziku glasnu, kada želite da slušate samo tihu. Hvala Bogu, slušam još uvek glasnu muziku. Ja u kolima to odvrnem do daske, kući bi odvrtala do daske, nego ne mogu. Ja i moj muž rasparno radimo i rasparno spavamo i ne mogu. Zato sam mislila da napravim jedno odeljenje, jedno boks. Jedan boks za mene sa izolacijom, da mogu da u toj sobi radim šta hoću. I to je stvarno... Za trenutak me omeo telefon, ne znam ošto gde sam stala. Da, i što se tiče muzike, ja sam rasla u tom vreme kada se slušala dance muzika. Moji vršnjaci slušaju neku drugu vrstu muzike. Nije bitno u stvari ni koja se muzika sluša, po meni jeste bitno, zato što ova neka druga muzika koju ja slušam, mislim da je daleko lekovitija.
od ove neke druge, ali ajde da ne bude da ja sad pljujem po ukusima. Ukusi su različiti, slušajte šta god, ali slušajte je često i glasno i đuskajte i to je nešto što vam stvarno regeneriše telo, regeneriše um, dobijate ideje. I meni mnoge ideje, u stvari najveće ideje mi se stvaraju dok slušam muziku. Takve mi ideje padaju na pamet da je to stvarno strašno, ali ne mogu da ih realizujem. Prosto nemam vremena i meni je žao što ne mogu da ih realizujem, ali ja mislim da ću ja napraviti vrlo brzo u mom životu takvu situaciju da ću moći sve moje ideje da realizujem, a da imam vremena za to, ali da negde prosto moraću da živim od toga. E sad, dok to ne dođe, ja ne mogu drugačije. Ajde, skrenula sam s teme, nebitno. Pričamo o tome kako ostati mlad i kako imati lepu kožu, mladoliku sa, ne znam, preko 35. Ja znam mnoge moje koleginice, prijateljice koje su mlađe od mene i po 10, 12 i 15 godina, da im je duh mnogo negde staromodniji i negde onako konzervativniji nego moj. Mislim da su sve ovo faktori o kojima pričam jako bitni. Kada kažem da se osjećam kao dete, pardon, ne znači da sam nezrela i ne znači da nemam neke normalne poglede na svet koji se odgovaraju mojim godinama, ali negde imam to dete u sebi i negde mislim da sam stvarno mladolikog duha, što je stvarno bitno. Za svaku ženu je to mnogo, mnogo bitno. Mladolikog duha nego mladalačkog duha. Mladalačkog duha, evo ga, lektor. Izvini, molim te, korektore i lektore. On mi sad tu priča, imao i keci srpskog. Idemo dalje. Moj muž je star tog tako malo duha. Penzos duh, ali dobro, ali zna da dobacuje. Sad smo imali raspravu pre neki dan žestoku, za malo da bude kut koji mili moj, jer sam poludela zato što se ošte ne bavi sa mnom. Evo ga, ljuti se što priča, dobro neću. Ali ja sam rekao ću vam sve pričati. Ali ne da, dobro, sorry, sorry. Idemo dalje. Ono što je treći faktor koji je jako bitan da bi održali tu neku mladalačku snagu jeste da ne zaboravite kako ste vi kad ste bili mladi. Mnoge žene znam da prosto zaborave, često vidim komentarišu kao zamisli obukla šort, dupe joj se vidi, ajde. Pa nek joj se vidi dupe, pa šta ako se vidi dupe, i meni se videlo dupe kad sam bila mlada, a meni je to sve super. Šta god neki mladi čovek odluči da treba da uradi, treba ih pustiti, sve su to normalne, no mislim da ne, sad ide u kupaćen kroz autobus, to je malo ono kao, nije baš primereno, ali negde stvarno sve razumem. Sve smo mi to radili kad smo mi bili klinci, samo što je to bilo možda drugačije. Ja sam nosila, što moj muž zna da kaže, napičak, gde mi se guzovi videli, sve sam to nosila i sad zamislite mene koja sam sve to nosila, treba da zaboravim da kažem jao, ili sad zato što sam ja debela pa sad to više ne mogu, vidi onu devojku što pa mislim kad će da nosi ako neće sad. Treba da proba, da vidi ako se osjeća tako lepo, sve to u redu, sve razumem, ne razumem preterivanja i ne razumem neznanje i ne razumem negde neškolovanost i neinformisanost, ali to oblačenje da u tom periodu da znaju i da piju i da povraćaju i da u autobusu se deru. To smo sve mi radili, ili da se ljube u autobusu dvoje mladih, to je meni super. Tako sam i ja kad sam bila klinka, isto smo se ljubili. I sada često čujem, jao, žvalave se, pa nek se žvalave, pustite decu, nek se ljube, samo da ne pređete u neku granicu normalno, ali sve to nešto normalno je normalno. I negde mislim ali ja to stvarno od srca vam govorim da ja tako osjećam i kogod to počne tu ta granica kad dođe da vi počnete da zamerate mladima, već ste omatorili. Ali to prosto možete kad sednete sami sa sobom da se setite šta ste radili i onda da kažete pa stvarno i ja preterujem. Znači možete sami sebe malo da izlečite. Ja sam vam rekla da ću vam snimati možda video šta sam sve radila kad sam bila klinka. To će biti poseban video, ne mogu sad da ne dužimo.
ali sve razumem i sve vam je oprošteno. Kažem, samo nije kada ste glupi i neinformisani i kada ne znate, a i kada ste bezobrazni, ono, kada nemate neku meru. Ali ovo drugo, sve je okej i sve je dozvoljeno. I super. To je, rekla sam, treća stavka zbog koje smatram da ćete ostati mladoliki, mladog duha, lepe kože, bez bora. Ovo se odnosi naravno na žene i na muškarce. I da, htjela sam još nešto da kažem, to sam zaboravila. Što se tiče mladih, kažem, kada je mlad čovek pametan, informisan, kulturan, onda mu je tek stvarno sve dozvoljeno. To ja često volim da pomenem, to je kada ste onako, dajem primer, naprimjer, kada neki sa onom kajlom, znate, ona neki onaj lopuda, krimo sa onom kajlom, pa kaže, vidite u kurac. To je stvarno grozno, pogotovo na televiziji, kada se vidi i kada se čuje, to je onako baš malograđanski, grozno, nepristojno. Ali kada jedna Isidora Bjelica, koja je učena žena, napisala knjige i kaže, ma neki idu u kurac, to je onda psovanje sa adutom. Njoj to niko ne zamera i to njoj onda lepo stoji. I onda to od nas se ne doživljava isto. Znači, istu rečenicu kada izgovori kulturan, pametan, obrazovan čovek i kada izgovori neko ko to nije, nije isto. Ja volim da psujem u videima, zato što to je, svi mi u videima malo glumimo, glumimo u smislu, ne glumim ja sada lažem to, nego prosto glumimo, ovo je scena, mi smo kao i na televiziji ili kao glumci u pozorištu i negde to lepo, ležerno psovanje zna da bude simpatično, to prosto je onako, što kaže, narodski je, to sam ja, ali negde sa adutom i to, ja mislim, ne zvuči vulgarno. Ali nije isto kad bi došla neka starleta pa rekla u pičku materinu, ali nije isto kad ja kažem u pičku materinu. Mislim, bar se nadam. E, dobro. I sad, zadnja stvar zbog koje mislim da je moje lice ostalo mladoliko, bez bora, u ovim godinama, a stvarno, sad glupo je da pričam, ali meni to stvarno svi kažu gde god krenem. Ja kad se potpisujem, na primjer, u Telenoru za telefon, pa tamo dajem podatke, prodavačice, obično doživim ovako, da dignu glavu ako kažu 70. godište. Pa onda se šokiraju. Ne znam, po prodavnicama, ili kad idemo ja i ćerka, oni su kao, to ti je ćerka, neverovatno i tako. Najključnija stvar, a ovo ću biti potpuno iskrena, možda će doleti da pišete šta hoćete i to me zabole, ja se ne umivam ujutru. I to je ključna stvar. Prvo, ja do skoro, ja znam da plivam i ulazim u vodu, ali ja ne volim uopšte da kvasim lice. Ja kad se tuširam, ja se tuširam kao bebe, ono, ovako držim, ono, da mi samo slučajno ne kane na lice. Meni ako uđe u oči, ja se odmah gušim i davim. I ja ne volim da se umivam. Znači, to je bilo prvo slučajno. Ja sam se umivala, znate kako, priđem lavabou, ako na dva prsta, i ovako samo malo se umijem, i to je to. Često, dakle, u nekom društvu neko kaže, znate kako se ona umiva, ovako dva prsta, pa sad ja kažem, ju, bože, strašno. A tako i ja isto. I mislim da je to ključna stvar. E, onda predno 5 godina sam ja sasvim slučajno došla do jednog članka gde je Kim Basinger rekla da joj je žao što to nije znala i ranije i da ona je uvela sada zadnjih tih ne znam koliko godina da se ne umiva. Ona i još dve poznate, jako poznate hollywoodske glumice, ja sad mi stao mozak, ne znam ko je, da se ne umivaju i da im se jako lice poboljšalo, malo i regenerisalo. One sad ne mogu da ublaže ono što je narušeno već do sad, ali da im je žao što to nisu znale ranije i da se ne bi umivale nikad. Ja kažem, ja se ne umivam od kad znam za sebe i mislim da je to ključna stvar. I dalje to tako radim. E sad, dermatolozi kažu da nije dobro zbog prljavštine, zbog smoga, zbog zagađenosti, d. Međutim, šta se dešava? Ako vi pripremite dobro lice uveče, ako ga lepo temeljito očistite, ako radite na njemu u toku dana i uveče, ako ga hidrirate dobro,
i legnete da spavate potpuno čistog i lepog lica, ujutru vaše lice, pa mislim ne spavate u rudniku, će biti čisto i za umivanjem nema potrebe. Ja često, znači, ne umivam se, popijem kafu, doručkujem, onda nekad, ali nekad uzimam tonik, sperem, ali sigurno jedno 2 sata, 3 od buđenja, ništa ne umivam se, apsolutno ništa, tonik i onda ide krema, nekad ni to ne uradim, ako neću da idem našminkana, onda nekada onako sa tuferom malo samo stavim, kako se zove, neku kremu, čak bez tonika. I onda u toku dana ide čišćenje ili tako. U stvari, mislim, zavisi kako, kada, da li sam našminkana, da li se šminkam, da li se ne šminkam. Uglavnom, to je ključna stvar. Ja bih volela da ovo uvedete, da probate, vidjet ćete. Mi imamo sobstvenu masnoću lica. U toj masnoći se nalaze sve potrebne materije koje nama trebaju za regeneraciju kože. Koža se sama bori, stvara kolagen. Vi kada sperete to ujutru, to je najhranljivije što je na vašoj koži tog trenutka vama potrebno. I vi ste to sprali i zaustavili regeneraciju kože, zaustavili ne znam više šta sam trebala da kažem. Uglavnom, ja to sam, to je sasvim slučajno kod mene, ali posle sam videla da sam dobro radila. Eto, tako. To je to. Znači, 4 stvari zbog koje mislim da svi mi ili omatorimo. E sad, druga stvar što je priroda takva, pa vi kad starite, starit ćete normalno u nekim drugim stvarima, ali ne treba se dati i treba gledati što više biti mladalačkog duha, jer mislim da nam od toga zdravlje zavisi. Koliko nismo, starije nam i organi i počinjemo da se razboljevamo i to nije dobro. Eto tako, ajde, ljubim vas sve, ajmo na Instagram, tamo ko nije, nek me zaprati i ćao. I dalje ova narukvica, Biljana Kovačević, narukvica.